Kako bilo u školu? Smaranje, greota Božja. Što bre tako? Pa gdje sam mora da je zadnji dan. Ej, našu sam prednju gumu za 14-icu. Ma šta kažeš bre? Da bre, od Mišketa. Će ti da? Oće, šta si uradio nas što si se smanjio? To je slabite 6. A vrate, mikrofon sam udaljio od mene. Šta si rekao u mikrofon, nešto mi niste razumio? Udaljio sam mikrofon od mene. Pa približi ga. Znaš na koliko ja držim, na 30 cm. Pa jebi ga, tvoj mikrofon, tvoj jebi. Kako me treš sad? Čujem i tebe i papagaja, brate. Jel ima neki na 30? Ja tebe ništa ne čujem. Slabo. Kažem, nafta ima bre. Šta kažeš, nema niko na 30? Ja ne čujem, pošto imam slabu antenu i na slabu sam visinu ovdje. Malo pre bila je propagacija nešto. Pa kuj bio? Pa propagacije nisu u Srbiji. Ne znam da planiram da kažem ocu da stavi onaj stoni mikrofon ovdje ima eho. Upalim eho, ja kažem ono se čuje tamo, razumeš? Jok, ti razumeš. Ideš na babazoru, nešto. Čuti bre, ovo izlazi na radio amater, bre, na radistu izbacuje oglas odmah. Mislim, ovaj video. Snimaš jedan tu sve, snimaš. Pa mora malo da se čuju ovo, da vide narod šta mi radimo. Da vidi narod srpsku lepotu, a? I omladinu. Pa kako da ne bre? Pa kako može to, pa kuj može? Pa šta može, nemo, ujko nemo. Znam. Znaš šta napisao kuma? Kad sam ja ono napisao, ma što bre nebeski lažo. Znaš šta napisao? Čuti malo. Napisao ja. A si mu rekao, nisi da si bio? Pa rekao sam mu, kaže, neću ti posle s tebe upet. Ja kažem, dobro i prekinem. Ja kažem, i on me zove na Skype, ja kažem, šta se bre ljutiš odmah na mene? On kaže, pa ajde malo ja tebe da zajebavam sad. I tako. A si mu rekao za ovo što sam ti ja rekao? Šta bre? Šta si rekao bre? Kažem šta si rekao ti, ja nisam ništa rekao. Ma ne, kažem si ga pitao za ono što mi pričao za djevojku. Ma nisam bre, ću da ga pitam večeras ako ga vidim. Jel će da idemo